Hajde, snimam, idemo. Hajde, drži, ne pusti, pusti. Da, to je tu, to je tu, to je tu, to je tu. A ne znam šta ako mi padne telefon, ne dozvoli. Neće, ajde ću, drži. Da, tu od vas. Ali će dobro, mora bude veliko dalje dok se radi. Još sad ovo. Sad tu stopa. Zalet se jako. Evo, skuži to. Tu, opa! Gde sad?